Da, moj današnji gost je kojeg svakog dana možete gledati na Grand televiziji u više termina, stand-up komičar Srđan Olman. Zdravo Srđane, dobrodošao. Ćao, bolje te našao ponovo. Ponovo mi? Pa, daš, ono, bili smo. Dva meseca nije bilo. Ma, manje, bre. Manje. U stvari ne, pa kada je počela emisija, da, mesec i po dana. A, da, već je prošlo toliko. Već je prošlo. Reci mi, kako si zadovoljan, kako ovo sve funkcioniše? Svaki dan te ima, boga mi, u više termina. Da, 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 da. Pa, ako je publika zadovoljna, ja sam zadovoljan. Tako da, ja sam zadovoljan kako teče snimanje, kako mi pišemo tekstove, dakle inspiracije još uvek ima. Tako da, ajde kažem, za mesec i po dana to je neki kao presek i tu sam baš zadovoljan. E sad, kako to prihvata publika, da li se njima sviđa, ne znam, to treba publiku pitati. Sad me zanima, za stand-up, da li, meni se uvek činilo da su to ljudi gledali, oni koji malo više razmišljaju i koji onako nisu površni, ipak je za stand-up potrebno i to, nije to onako, ipak trebamo da malo zagrebemo ispod onoga što si ti rekao i da shvatimo poentu toga. Da. Pa, moguće, da. Možda da kažemo, ajde ovako, mislim, nije se to neka preterana filozofija, nisam ni ja, naš nadinteligentan, pa kao da ne mogu ljudi razumeju, ali svakako da treba, da se tu u stand-upu provlače neke stvari koje nisu na prvu. Znaš, tako da, ako neko shvati to, njemu će biti ono duplo bolji stand-up. Dakle, kada gledaš dva čoveka kako gledaju stand-up, možda ga ne shvataju isto, isti tekst. Da, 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 jesno. Da, neko će da se smeje na neke one osnovne fore, a neko će da razume i šta je pisac hteo da kaže. Da, da, da. Tako a koliko da je to teško u našem narodu, ono, doći do ove druge varijante, šta je pisac hteo da kaže? Pa, znaš kako, publika koja dolazi na stand-up, znaju to, zato ga i vole, zato ga i vole. Dođu na jednu psihoterapiju, bukvalno, gledajući stand-up, i onda su pripremljeni na to. Tako da, znaš, kao i pozorišna publika, neko voli da gleda samo komedije, znaš, a neko voli da gleda neku dramu, tragediju, nešto što je možda malo dublje od same komedije. Tako da, sada stand-up je bukvalno mešavina te komedije i te možda neke drame. Unakrsno, onako, nekad da se stavi. Ali ja uvek to kažem, to je jedan onako lonac, pa tu ga svega ima, onako, i to se dobro zakuva i onda je interesantno ljudima koji to vole i koji to razume. E, sada, ono što je takođe meni interesantno, to vaše snimanje. Jer ti nekad ponavljaš te neke tvoje... Misliš tokom snimanje? Pa da, pa redko. Te uhvati smeh? Ne. Tebe ne? Ne, znaš kada me hvata smeh? Dok pišem. Aha. Znaš, ja dok pišem, onda mi je smešno. Baš sam sinoć sa kolegom, bukvalno smo do dva ujutru pisali. I znaš, baci on repliku, bacim ja, i onda se smejem, i onda ja se zabavim, i onda to ispišem, i znaš, nekoliko puta ja to pročitam, i onda kad dođem, ovo mi je već ono, finalni deo. Prošlo gde, si mnogo puta. Tako je, tako je, gde mi više nije toliko smešno. Sad smo snimali, na primjer, sa publikom prošli put, i mislim, bilo ih je možda 15, tako ono. E, to je već bilo drugačije, kad je publika ovde, onda imam ja neke improvizacije, znaš, prosto dobijam energiju od njih i onda sam se, smeo sam se na te neke improvizacije, znaš, koje ti tad ono sveže izađu, ali naravno to nije smeh da moram da prekinem snimanje, nego je simpatičan smeh koji čak dodaje začin tom nastupu. Ali to je dobro kad je publika tu, odmah vidiš da li je nešto prošlo ili nije. Mnogo je bolje, mnogo je bolje, bukvalno. Kada smo snimali pre, znači ne sad poslednji put, nego pretposlednji put, onda je bukvalno su bila samo dva snimatelja, nikog nije bilo u studiju. Oni su ljudi koncentrisani na svoj posao. To je baš bilo sablasno. Ja znam da je tekst dobar i da je smešan i da sam ja umirao od smeha dok smo pričali. Ali tipa ja ispričam foru, evo muku, ovako čuju se samo reflektori, znaš kako zuje. I onda ti to malo sablasno izgleda. Naravno, posle toga kada se ubaci smeh, kada ti to pogledaš na televiziji, to ne izgleda tako. Ali može da se oseti ta energija kada je tu publika. I po meni, ja gledam sad po sebi te epizode koje smo snimili, vidi se da sam ja drugačiji kada je publika tu. Da, da, da. Znači, a jel voliš da gledaš sebe na televiziji? Sad ispaće da sam narcis. Da, ali ne iz razloga što kao uživam u sebi. Nego mislim da samo tako možeš da napreduješ ako gledaš sebe i gledaš gde grešiš. Znaš,
često puta sebe uhvatim da kažem ovaj na svakom gostovanju, ovaj i svaki put to kad gledam je čoveče, moguće, jajno, svaki to, put štapolice. Moraš da kažeš da, ovaj i onda gledam tako to da izbegavam. A isto tako što se tiče nastupa, gledam gdje sam preterao, da li sam tu, da li sam se dobro kretao, šta sam mogao bolje da izvedem ili šta je dobro i tako. Naravno. Više volim da gledam kada se emituje ovo sad u jedan sat ili na YouTube-u kada puštam nekome, onda gledam reakciju ljudi. Oni svi gledaju u stand-up, ja gledam u njih. I pecam i gde su se nasmejali, gde im je dobro i onda tako hvatam. Da. Ono što je interesantno što ćeš najaviti, to je 4. decembar, je li tako? Kombag dvorana, tako što je. Se dešava? Bivši dom sindikata, kao ga znaju ovi stariji, Kombag dvorana. Mi već, da kažem, tradicionalno treći put, ono, svake godine radimo u Kombag dvorani, tu negde pred kraj godine, stand up. To je počelo kao regionalni stand-up show gdje su dolazili ono hrvatski komičari, bosanski, bosansko-hercegovački, izvinite. Onda, znaš, moraš sve da ispoštuješ, bosansko-hercegovački i distrikt i znaš, sve moraš da spomeneš kad si u Bosni, kažeš samo Bosna probleme, da. Pogrešiš. Da, slovenski, dakle, stvarno su dolazili komičari iz regiona, s obzirom to da je ova glupost, ovaj COVID i to, pa, znaš, testovi, prelaze granice, baš je frka, tako da, prošle godine i ove godine, 4. decembra, pravimo veće stand-up komedije. Srđan Jovanović, komičar i glumac koji vodi razgibavanje ovdje u studiju pored, mentalno razgibavanje. Aleksandar Perišić, scenarista Ivana Ivanovića. Andrija Dabanović, najbolji crnogorski stand-up komičar, zato što je jedini stand-up komičar u Crnoj Gori. I ja, da. Dakle, naš četvorica. Reci, kada se pripremate i kada to sve treba da dođe do tog nekog finalnog rezultata, jesi mnogo smet? Uče kada, misliš? Pa dok pišete, dok pravite taj scenario koji će biti tada. Pa znači, kako ono, ne? Mene se zanima kako se to sastavlja, kako se to pravi. Znači, da li ima ono varijanta, tebi se nešto ne dopada, ovom se dopada, ovom je smešno, ovom nije smešno. Da li ima tu nekih ono varijanti? Ima, sad pa što se tiče, kad nastupamo mi zajedno. Da. Ne mešamo se mi, tu svako radi svoj program, znaš, svako ima svoje teme. Da. Otprilike se dogovorimo koje ćemo, znaš, imamo slične teme, tipa ti imaš zdravstvo, ajde da radimo, znaš, ali tipa izađem ja pola sata, izađe on pola sata i to. Ali kod samog pisanja teksta, često se mi komičari konsultujemo, na primjer Srki Jovanović i ja, i Andrija Dabanović, Filip Ugrenović, Dušan Varović, to sve komičari sa kojima se ja i družim i mi se čujemo međusobno. Ja kad nešto napišem, ja ih nazovem. I kao je, pazi ovo što sam smislio. I onda tap, onda znaš, uvijek ono, brainstorming se pravi. Dve, tri glave su pametnije od jedne. Onda nekad sedemo zajedno, pa na svačijem tekstu malo radimo. Znaš, kao, ja možda bi mogo tu otvoriti neku novu dimenziju. Isto kao što se tiče Olman Showa, kolega Ognjen Šestić i ja to pišemo, i desi se bukvalno znači ja pišem i u jednom trenutku stanem, nema, znaš, došao sam do kraja, ne otvara mi se jedan novi vidik. Dovoljno je samo da on uskoči i da kaže, e, a vidi ovo, i da mi je, znaš, novi pravac, yes. I onda tu odlutam. Tako da, to je lepota kao tog zajedničog nekog stvaranja. Da. Kada izađeš na scenu, evo sad Dom sindikata, i kada si sam na toj sceni i treba da zabaviš tu publiku. Je li ima negde nekako malo onako treme? Nema, jedva čekam. Jedva čekam? Jedva čekam. Kad je, da. Pa to je, znaš, spremno ti je, ti znaš šta ćeš da pričaš. To je sad već provereno, znaš za dobro. Mislim, ja uživam u tome. To je i meni jedna psihoterapija, kako je i publici. Bravo. Znaš, kako je lepo osjećaj. Kad smo imali 2019. tada je mogo pun kapacitet Kombag dvorane. Sad ne može, sad može 500-600 ljudi zbog ove situacije. Ti izađeš uz onu muziku, svetla, 1300 ljudi, ovako, znaš, puna Kombag dvorana, ti kažeš jednu foru, paf, ona eksplodira, ide aplauz kao kiša, ovako, se čuje. A ti? Ma prelepo je, da. E, onda ti to da dodatnu energiju, pa, ono, ispričaš fore koje nisi ni znao da u stvari imaš u glavi. Mislim, to je stvar jedan poseban osjećaj. To je adrenalin i pokrenete i onda to drugačije radi. Tako je, tako je. Ja sam radio i bolestan neke nastupe. Ne dok sam imao, sad kad si bolestan, sad ne smiješ nigdje da mrdaš. Ranije kad je bilo normalno, kad si bolestan, pa kao curiti nos, imaš malo temperaturu, ali ideš da radiš. A sad ako kineš? Sad ako kineš, zatvor. Mislim, ne taj zatvor, nego kao zatvor u kuću.
odem ono, sa nekom temperaturicom, odem na nastup i, znaš, stvarno sam bio u fazonu, ne znam da li ću moći, vozio sam do Kikinde, znam da sam tamo imao nastup. Kad sam izašao, imao sam sat i pol mi je trajao nastup. Nisam osjetio temperaturu, nisam osjetio da sam bolestan. E, kad sam završio, kad me pustio adrenalin, slomio sam se, bukvalno ono. Ali dok adrenalin drži, da, ništa. Da, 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 ništa, ništa. Da, tako da je to, vidi, posle ovoga, kada ovdje stojim sam i gledam u kameru i pričam, znaš, dok je tišina, pa nema, evo vidi, meni sad dovoljno 10 ljudi, znaš, da me pokrenu. A zamisli kad je 500, 600, 1000. To je velika, to je energija. Tako. E sada, koliko je politika najinteresantnija negde da se o politici priča, da se tu ovako malo doda i da se prave te šale na osnovu politike, političara i tako dalje, a i koliko je to negde i opasno? Znaš, svi bi da čačnu, ali, da. To je u principu, kad gledamo komedije, uvek volimo da, uvek vidimo da se negde protka ta neka varijanta. Da li pa sad, koliko je opasno. Da li je politika, da li je ovo, da li... Da. Koliko, mislim da je mnogo opasnije da diraš i da spominješ prava raznih zajednica koje su se sad odjednom stvorile. Znaš, ono kao, počeli su ljudi da se dele prava za ove, pa ne znam, transrodne osobe sa kraćom nogom, pa sa dužom nogom, znaš, baš moraš da paziš, i mislim da je to mnogo veći problem, zato što su, ono, verovatno ljudi iskompleksirani, pa nemaju čime da se bave, generalno ti aktivisti, ono. Ja imam puno, moram to da povijem, puno drugara koji su gej orijentacije, znaš, i što mi je sasvim okej, ali oni nisu aktivisti, na primjer, i oni sami ne vole taj aktivizam, a to se, znaš, ima ih dosta, e to ne sme da se, mislim, ne sme da se dira. Ako to čačne, znaš, onda će da te razapnu, znaš, na krst. Tako da, hoću da uporedim to sa političarima. Politikom, da. Da, znači, ne, sa političarima nema čak takvih problema, ono. Zato što oni ljudi, mislim, oni rade svoj posao, njima je dobro, tako da ih zabole verovatno što će neko da spomene. E sad, zavisi koliko ideš, znaš, koliko daleko ideš sa tim, naravno. Ideš, evo, imao si u Iranu, ubili su stand-up komičara, talibani. Tako da, znaš, zavisi koliko čačkaš, koliko su oni nenormalni ili normalni. Tako da, ali znaš, ne bih rekao, pa evo mi pominjemo i u ovom Olman show, također pominjemo, i šta kao, ništa, sad smo baš Dačića nešto pominjali, kako je jednom pijan rekao da ne pije, znaš, on ima kao snima, kao ja nikad nisam pio, i kao to smo, znaš, nešto ubacili, pa smo ubacili, ne znam, mada mu nismo spominjali ime, i to je isto kao Kos Konta, bila je neka fora za Pukni Zoro u pesmu, ne znam da li znaš da je Dodik rekao, ovo su u Prvom svjetskom ratu slušali Brate Miri Magnifico, napravio tu pesmu pre 5 godina, kao je normalno, koji Prvi svjetski rat. I onda smo to, na primjer, spominjali kao, znaš, tako da to su kao te stvari koje se provlače ispod, znaš. A reci mi, gdje pronalaziš teme, što bi rekli za to? Da li ti je najinteresantnija politika generalno, estrada, pa nije. Društvo, šta je to? Društvo, mentalitet, ono što sam prošli put rekao. Ovo je naš mentalitet, to mi je. Ne znam, sad smo pisali, evo sad nam ide period slavlja, znaš. Pa kao šta sve može biti oko slavlja, ne znam, shopping manija, pa ispijanje alkohola. Počeli smo da pišemo alkoholu, imat ćemo dve epizode o alkoholu. Jer toliko smo se raspisali, toliko je inspirativan alkohol, da smo rekli moramo ovu dve epizode, znaš. Tako da, pa mamurluk, pa čuveni srpski sport, vožnje u pijanom stanju, znaš. Dakle, sve to ono što... Nisi dotakao Crni petak koji će biti... Crni petak, tako je, da. Mada često je kod nas Crni petak, pogotovo. Da. Tako da, znaš, svega se dotičemo, kako bih ti rekao, ne znam, ono... A si imao nekad poziv za neku osobu jer da su ti onako rekli, aj smanji malo? Ma jok. Nisi? E, znaš šta, imao sam jednom... Čak i ta devojka je bila u pravu. Kad sam počeo se bavim stand-upom, ispričao sam neku foru za ovu pokojnu, Bože, kako se zove, Kseniju Pajčin. Nešto sam imao. Mislim, crna fora je bila, neću sad ni da ispričam.
I sad, znaš, nekada je bilo ljudi kao ne, neki su se smijali, zavisi kako prihvati. I onda mi je prišla jedna da je rekla kao, nemoj, znaš, kao, znaš, njoj nešto, ali pametna jedna gospođa. Neko joj nije prijalo to. Znaš, i rekla kao, šta će ti u fazonu to, baš imaš lepe teme, ono, super, i onda kao, ubaciš to, i stvarno mi je posle to bilo, kao, tako da gledam da se, znaš, ne hvatam baš, za tako neke stvari, znaš, nema potrebe, okej, nekada malo, ono, kao, bocnuti, isprozivati, ali, ovaj, ne trebaš se baš sa svime šaliti. Tačno. I reci mi, Nova godina, da li postoji da stand-up komičari idu na tezge da rade, da... Pa ima, znači, da, ali generalno mi to odbijamo, znaš. Vidi, odbijate. Pa pare kad su u pitanju... Ma jeste, ali osjećaj nezadovoljstva možda nekad pare ne mogu ni da kupe. Zato što, prvo, ja ne bih htio da slušam stand-up za Novu godinu, ja. Dobro. Znaš, ono, posle šestog piva i špricera jedan pelin koji su te natjerali da popiješ, znaš, sad ti si na pukni zoro i onda ti dođe komičar koji kao, a sada, i ljudi su pozvali, daj, vrati, nema me zesti, 10 sati, hoćemo da se veselimo. Tako da nije to često, stvarno nas ne zovu često, zato što, znaš, kapire ljudi. Jako je, stand-up je mnogo više vezan za pozorište nego za estradu, za pesmu ili za bilo šta, znaš. Ne znam, koliko god, zamisli sada, u pola 12 ti si najveseliji i dođe Lečić, koga ja generalno gotivim, kao da mi izrecituje nešto. Prvo mislim da ne bi ni on pristao, znači što bi on bio. Ali bi bilo kao, daj, vrati, nema mi sad recitovati pola, znaš, prosto nije situacija za to. Da. Ono, i kada odemo na neku proslavu, tipa firme nas često zovu, što mi je super, ono, ja im uvijek kažem, može, do pola sata i pre nego što se zakuva. A da, pa da. Znači, dođem, ja vas raspoložim, ja kad završim, kreće tmba, znaš, onda može. A ja da ti prekidam veselje, da upadam, to je najgore kad ti kažu, e, Olmane, vidi, ja dođem, reko, znaju ljudi da dolazim, kažu oni, ne, ti si iznenađenje. Nemoj, molim te ja da budem iznenađenje. Ja sam bio mojima iznenađenje kad sam se rodio. To je jedino. Kad sam ih iznenadio, neprijatno. Ovaj, nemoj, znaš, kao, sad ja upadam, pola njih ni ne prati stand-up. Znaš, kao, nisam ja, ne znam, Milica Pavlović, pa da me svi znaju, razumeš, kao, upao sam, kao, wow, došla Milica, znaš, kao, Stigo Olman, pola njih, šta je ovo, ne znam, jesam glumac ili sam kloven, ili, znaš, nisam pevač, pa ću ja njima sad tu nešto da pričam, tako da, nemoj, molim te da ja budem iznenađenje, lepo ti najavi, imamo stand-up, da ja izađem, da ljudi znaju, aha, to je sad nešto i onda da. E, da, znači, evo, 13 časova je, imamo stand-up u Domu sindikata. Tako je. Kog tača, ajmo još. 4. decembar u 8:30, ono što je... 20:30, ne dađe ujutru. Tako je, tako da, nemojte prepodne, nemojte prepodne. Stvarno? U 3, da. Nemoj se za ti. U 3? Da, ispričat ću ti, pa možeš malo iskoristiti. E, Bože, verovato je do tada... A, nebitno. Ovoj... Vila negde, znaš, ono velika mala, nebitno. Ovaj, da, 4. decembar, 20:30, potreban je zeleni sertifikat Ausweis, da pokažete, ovaj, da li vakcinacija ili šta god znači zeleni sertifikat, vakcinacija ili antitela ili nemam pojma, više sve mi je to isto, tako da ili kupite... ponesete vakcinu ili ponesete vakcinu, ovi za haustera što se bodu, mogu da pozvane. E da, dragi gledalci, kao što ste čuli, ako želite dobru zabavu, 4. decembar i Olman Show, a i njegove kolege naravno, tako je. A 13 časova, evo, i kao što ste navikli, svaki dan u ovo vreme, Olman Show. Hvala ti puno. Hvala puno. Idemo.